htjela bi vam pripremiti onu čorbu što sam sad kuvala, nekako su svi bili oduševljeni njome. Da. Pa evo, ovaj, piroge, to, iako to nije naše jelo, da, to da. Je jelo galcijansko, ali je moja susjeda, evo, preminula je i od nje sam naučila. Ali to ima već više od 30 godina, mi smo znali po 100 komada napraviti nas dvije, pa da, ono, dijelimo i jedemo da. Zajedno. I ovaj, moja djeca i svi to vole i evo, ja sam to više navrata pravila i ljudi vole. Pa, znaš šta ovo sad, kad si rekla galicijansko jelo? Pa koliko smo jela, koliko su naše šokice i žene naučile od švabica? Da, ima i evo, toga, da. Da, puno, da. Puno ti jela da. I to su sad naše, pa krofne, samo se da. Sjetimo krofni da. I puno tog tista ukiselo i šta ja znam, da. Čuo sam od žena, neke stvari. Jesmo, pa učimo i uvijek se učimo, i sad još kupimo nešto, ali dobro, ovo je sad već šlagovi, da, pečeno i tako, a mi... Dobro. Ono, i... Kako ćemo početi? Šta ćeš pa evo, prvo? Moramo uguliti krompir prvo, pa ćemo eti skuvati za stempani krompir, pa ću ovaj, kupus kiseli sam skuvala, morala sam da ga ohladim, jer sam mora ohladiti, isjekla sam ga i sad ovaj, moram luk popržiti, zato i onda dobro, ću mjesiti. Dobro, eto. A ono, čorbu ćemo najzadnju, a mesa ćemo beta, hoće beta mi nam malo nešto pomoći na tu crnu. A sigurno, pa moraš imati pomoćnicu. A mora i ona nešto naučiti. Pa ja ju učim stalo. Ali slabo pamti, ja? Evo, jako sam sretan kad šećem stazama svoje mladosti. Naime, kao gimnazijalac sam rado dolazio u ovu općinu, a to je općina Bukovlje-Vranovci. I na plesove, i na zabave, i na druženja, jer sam tu imao puno poznanika, imao sam školskih drugova, pa sam znao s društvom i božićovati, a ponekad i novu godinu čekat, i mogu reći da se jednostavno naježim kad se sjetim ti lipi trenutaka i krasnih uspomena. Evo, danas se vraćam po drugom zadatku, dolazim kod svojih druga pjevačica Vranovki i Bukovljanki, ali danas će nam nešto drugo pokazati i danas ćemo uživati u mirisima, u lipim zalogajima, danas će nam nešto kuvati. Da vidimo kakve su kuvačice, i da vidimo šta će nam prirediti. One su se već nekoliko puta dokazale na stanarskim susretima u Babinoj Gredi da su jako dobre kuvačice. Pa smo danas navratili u avliju jedne divne gospođe, jedne divne snaše, koju sve njene druge zovu snaša, to je snaša Marica Barišić. Ovo je njen dom, vidite kako je puno zelenila oko nje, puno cvića i ona je još uvijek lipi cvit koje se sve ove njene mlađe druge obraćaju i dolaze da je spremi, da im namjesti krpu. Pa nije to što je starija. Nego, ti sve znaš, sve znaš. Eto, faljem Bog i hvala ti što si nas primila u svoju avliju i da se danas podružimo i da nam pokažeš još jedno svoje majstorstvo u kuvanju. Pa evo, ne znam, je li ti drago što smo došli? Pa drago mi je da ste došli, a sad pokazat ćemo, ne znamo će vam se svidjeti. Pa evo, naručili smo se ovaj, na stanarskim susretima. Ruditi još bolje nego što znam. dobro je. A mi ćemo paziti da ne zagori, pomoćemo ti mišati i tako da. Sama se. Da ponovim, dogovorili smo se na stanarskim susretima, pratili smo koliko smo mogli, kako lipo kuvate i jedno neobično jelo. Ja sam to gledao, čini mi se, u jednoj Lacovi emisiji da ste vi tamo kuvali kod njega. Ali danas moraš to bolje napraviti. Radi, jer danas ćete i ovu će emisiju gledat i cijela Evropa i cijeli svit i ova televizija ima centar i u Beču
i naši ljudi koji rade u Austriji puno pohvala govore o emisijama koje mi snimamo, to su baš naša šokačka kuhinja, naše šokačko kuvanje, da se ne zaboravi, jel? A sad smijemo ići unutra. Ajde, povedi nas. Ajde, uđite. Znači, još jedan put ponavlja, joj, baš je skroman, nećemo ti zavjeriti. To je što je. Još. Evo, jela bi vam pripremiti. Šta ćeš nam pripremiti? Jela bi vam pripremiti onu čorbu što sam sad kuvala, nekako su svi bili oduševljeni njome. Da. Pa evo, ovaj piroge, to, iako to nije naše jelo, da. To je jelo galcijansko, ali je moja susjeda, evo, preminula je i od nje sam naučila. Ali to ima već više od 30 godina, mi smo znali po 100 komada napraviti nas dvije, pa da, ono, dijelimo, da, jedemo, da, zajedno. I ovaj, moja djeca i svi to vole i evo, ja sam to više navrata pravila i ljudi vole. Pa, znaš šta ovo sad, kad si rekla galicijansko jelo? Pa koliko smo jela, koliko su naše šokice i žene naučile od švabica? Da, ima i evo, toga, da. Da, puno, da. Puno ti jela, da. I to su sad naše, pa krofne, samo se da. Sjetimo krofni, da. I puno tog tista, ukiselo i šta ja znam, da. Čuo sam o žena, neke stvari. Jesmo, pa učimo, i uvijek su učili, i sad još kupimo nešto, ali dobro, ovo je sad već šlagovi, da, pečeno i tako, a mi... Dobro, ono. I kako ćemo počet, šta ćeš pa prvo? Evo, moramo uguliti krompir prvo, pa ćemo eti skuvati za stempani krompir, pa ću ovaj kupus kiseli sam skuvala, morala sam da ga ohladim, jer sam mora ohladiti, isjekla sam ga. I sad ovaj, moram luk popržiti, zato i onda ćemo mjesiti. Dobro, eto. A ono, čorbu ćemo najzadnju, a mesa ćemo beta, hoće beta mi nam malo nešto pomoći na tu cakne. A sigurno, pa moraš imati pomoćnicu. A mora i ona nešto naučiti. Pa ja ju učim stalo. Ali slabo pamti, ja? Dobro, ajde. Da. Beta, doćeš. Doćeš narediti i s tim. A što to? Ali ja stalno nju moram i čuvat. To je moja zava, pa jednu stalno moram čuvat. Jaj, zato se ona ni udala još, jel? Dobro je. Da, bira. Dobro, eto, možeš počet i pazi, nemoj se porezati. Ma neću, to mi je već i znali. Dobro. Evo, par krompira. Jako ove godine krompir nekako slabo je. Kvaliteta. Ja sam u moje kuće baš čovan, da. I meni je krompir uspio. Ma nema niko krompira kod nas. Suša, isto da. Suša. Međutim, ja sam ovdje ranije posio i ne tako znam, da uspio. Ja sam samo imala. Alane, nisam ni sadla, nego mi preorali. Pa dobro, ili ima kakvi komšija da tipo niko, mali doda koji krompir? Ma nema niko. Kod nas je deficit samo što... Ej, Beta, pa ne možeš ti nikog naći. Beta, dođi vam ugulit ruke. Da, malo. Pa da. Mazat će ruke. Nek. Pa ne možeš ni nožića. Ne možeš problem, Bože. Ajde, radi nešto. Jedno da se ne porežem. Odi sve strane. Da, tako nađemo. Vud je prostranije. Ona Viškovićke nema. Da, doće i ona. Pa ona opet samo pjeva, jel? Da. I liči oči. To ne je posao. Pa dobro je. Pa gdje malo jamu, krompir, meti, Božem, prosti, što si se udaljila? I gdje ti meni reci, Beta, ti se dobro slažeš sa snašom? Naravno, to je moja snaša, ja sam bila dijete kad sam moj brat za njivo ženio. I ja bila ovdje djete, sam bila dijete. Bila... Sigurno imala 17 godina, je li malo? Malo više, nije bila bi punoljetna, morala mama ću potpisati za nju da se uda. Ali onda, ja sam odmah zavolila i čitav život smo mi zajedno. Sad kad brata nikad nema... Nikad nismo bile uzad, da, nikad. Sad kad brata nema, ono, naše odnose ostao čak možda i bolji. Da. I sad sa djecom, jel, sa sinom i kćerima njihovima... Poznavajući Maricu, ona je ovako tiha žena, mirna, ali ti nisi baš taka. Pa nisam, Božem, prosti. Zato je, ja ću čuvat. Pa nisam. Vražićak. Ja volim veselje, ja volim pjesmu. Ja, ona zna pjevati, ja znam pjevati. Ja stvarno volim pjevati od malih nogu, kako znam za sebe. Mene moj tata bio jako veseljak, isto veliki. I bio je samo uki mesar po selu, jel? I onda naveče kad bi došao sa, kako prije, bile su njokoli, svaki dan se je klalo, nije bilo samo vikendima, jel?
Onda bi on došao na večer kući, pa onako malo pija, naravno, popije se. To me čudi, a u ovom selu se ne pije. U šokadi je, kako neće se piti. I onda on mene na krilo stavi, zvao me Sveko, ajmo Sveko mi pjevati. I onda mama, isto tako, malo ne bila ljuta, malo nekada je protestirala, malo nekada onako, znaš. Pa koja žena voli kad je muž dođe pokvasiti? Imamo nas dvoje, ajmo pjesma na krilu, ono me tako znao ljuditi na krilu, mi su pjevali i od malih nogu sam ja naučila pjevati. E ako te sad drži na krilu dok pjevaš? Niko, sad nema nikog. Sad nema nikoga, da. Evo. Da. Šta ćemo da? A s našom Marice, jesi se ikad pokajala što se tako mlada udala? Pa nisam. Imala sam 4 djece, radila. Jedino, sastali se dvoje jadnika u ono vrijeme, sirotinja. Da. I eto, mama i tako. Teko život svakako. Da, i danas? Stavila se peradarstvom, da. Patila se, radila. I 70 godina sam sad, pa još uvijek. Budi bliže k meni. Ne boj se, ne stija ništa. Pa da, ajde, tako. Čuvam djecu i unučad i... Dobro je da ima, jel? I nek su samo živi i zdravi. A 13 unučad i 5 pravunučad. Jel? Pa nego, ja sam ponosna. Ovaka mlada. A koliko imaš ti unučadi? Imam troje. Do sad imam troje, da. Imam dvije kćeri, imam troje unučadi. Imam kakvi muški da će lozu nastaviti? Pa imam jednog unuka, dva unuka, u stvari dva unuka, da, znaš kako, kćeri, moje prezime, ni naše prezime. Teta što nije od kćeri, što je dobro prezime, ovako ovdje da. Pa dobro, da, neki samo živi i zdravi, da, kažem troje unučadi. Ne, ja sam puno dolazio u Bukovlje i Vranovce, moj školski drug, malo je stariji od mene, ali smo se snašli, je Adam Alković. Da. Mi smo zajedno išli u školu, da, i onda smo, kako Božić znao biti i poslanim danom, jel? Onda smo dolazili ovdje u oči Badnjaka kod njega i dočekivali Božić i ja sam bio zadivljen. Kod nas se dosta tog promijenilo kod proslave Božića. Niše toliko ovaj, Ne, ali ovdje, pa kako smo pjevali, pa kako smo se družili. Onda smo često puta organizirali tu, ja sam surađivao s Visom Biseri iz Bebrine. I oni su dolazili tu svira da zabave, onda sam normalno s njima, da, i pjevo, i pleso, i tako sam puno i druga, i mo tu, da, eto, nažalost. Koja je baš zapjela za okom? Pa kako ne, tud je uvijek bilo lipog svita, uvijek, da. Da, nažalost, čuo sam da su neke pokojne. Da, onda isto tako. Da. Ovaj. Dosta. Da. Uglavnom, mi smo uživali u Bukovlju i Vranovcima. Da, da. Ti bi znala da sam ja dolazim? Nisam. Pa da. Ja nemam baš ni malo ni puno godina, znaš, jel? Ali znam masu ljudi koji su došli iz nekih drugih sela, gradova. Kogod je došao, uvijek bio jako dobro dočekan, gostoprimstvo kod nas je bilo na nivou. I kažu, mislim, uvijek su istorne zabave selske nekada po domovima, to je bilo trebalo nešto slavno. Ljudi su bili siromašni, ali su bili zadovoljni i prekrasno su surađivali. I Babina Greda je nekad bila pod općinom Brod. I mi smo tamo do 64. ili 6. godine. Ja ona prebačena tamo u onaj županjski dio koji nikad mi nije prirasto srcu. Pa je, ne, drugačiji su ovdje ljudi. Ja sam tu išao u gimnaziju i studirao i puno sam ljudi upoznao. I to govorim zbilja iz iskustva i sa zadovoljstvom. I, evo, kad ja vas sretnem negdje gdje se družimo, pjevamo, pa to je sad svi. Da. A posebno mi je drago
kad mogu nekom reći kako su nekad živjeli ljudi u ovim selima i žene. Ja znam, Adam ide u školu i vozi na biciklu kanticu mlijeka, pa prodaje. Da, da. I žene šokice kako su na biciklima nosili mlijeko. Pa kad je bio pijac u Klasijama, pa kad je bio u centru pijac, jel? Da. Joj, kad sam došao iz sela, jadnik, šokačko dite, seljačko dite. Bilo bi drago vidjeti šokicu. Baš pravo učenu. Da, ali tako, to su prekrasne uspije. Sve je prošlo. Sada neko drugo. I mladi ne znaju to cijeniti, kako su njihovi roditelji i njihovi preci. Oni se tome zarađivali koricu. Da. Oni se tome smiju. Ne, oni se smiju. Da, oni ne vjeruju da je to tako pijenje. Da, ne vjeruju, da. Da se išlo napijat, sve prodati. Da. I jajce, i litra mlika, i sira. Mi smo pomili grašak, moje mame mača bila, nas, ona imala četvero, petero djece i ja s njima rasla isto u 50 dnja, pa komimo vani grašak, pa nismo, počnemo jest. A ona popuno smo što jest. A jaje tu i tamo pojedeš, mora ići na pijac. I tako, a živilo se od toga, jel? Pile ispod plasta, udariš ga drvetom malo da klekne i evo ga, ručak, paprikaš za sve. A šta dobiješ? Neko nogicu, neko batak. Jest. Velike obitelji bile. Već se znalo ko šta smije i za ko. I ko šta voli, jel? Ko šta voli, jel? I ko šta mora volje. Je, tako to bilo da prijavim. Meni je, nedavno sam čitao jednu kolumnu, dobro, ne moram reći ni koje su novine, čak je taj koji piše kolumnu i književnik i pjesnik. I toliko me zaboljelo kad je napisao da je Dragutin Tadijanović, kaki je on pjesnik, po čem se on pamti. Ja sam to odmah pokazao svojoj supruzi i ona je nastavnica hrvatskog. I to je mene toliko uvrijedilo. Pa šta je, taj Tadijanović je dočaro kako se živjelo u ovom kraju, pa ona pjesma Dugo u noć, pa moja baka blagosilja žito, pa to su prekrasne stvari i to niko nije poslije njega upisivo, niko niti je to prezentirao. I sad ti ćeš, uvrijedio je i cijelu Slavoniju, posebno ovaj dio, ova sela i potop pred kuće. Jest, da. Naš slavonski pisac. Pođenje u školu, pa smo miši često kod njega u Rastušje. Da, da, pa to je. On se oženio iz Babine Grede, ali to znaš? Da, ne znam, to ne znam. Jelica iz Babine Grede bila. Znate, da. Ne znam. Jelica je bio radio u općini kao pisar neki. A njen je brat... Pa što ste ne ložilo špore? Ja znaš ti, Beta, koji brat njegove Jele? Ne. Pokojni Ljevaković. Nemoj zvezati. Pokojni Zvonimir Ljevaković. A on je 935. godine bio zborovođa u našem društvu Zvonimir. Stvarno? Zborovođa, da. Nisam to znala. Da. I njihov je tata sahranjen na Babogradskom groblju i tako. Ja sam se 83. godine susreo s njim. I bio nam je gost u školi i prekrasno se družio s djecom i tako onda zaboli čovjeka kad uvrijedi osobu koja je toliko značajna i vrijedna. Nešto smo se počeli u zadnje vrijeme svi stiditi onoga svog što je nekad bilo. To je užasno. Meni je... Pa zašto? Ja s užitkom pričam svoje djeci. Čak i opominjem i kojim je rod kroz krvnu, s ostom onda malo unuka mene zove telefonom i kaže jel bako, jel taj i taj meni rod je neki. Pazi, mislim, pa sada to je, pa evo smije. Pa i onaj najbliže srodstvo se ne poštuje. Da. To je neka zavis, neka zloba u ljudi. Jer to prije stričevi u ujaci, tetke, to se poštivalo, to sada više... Niko. Ma, eto, prvo koljeno, drugo, eventualno, tu i tamo i gotovo. Raziđemo se svi. A šta može? Ne možemo, ono koje osjetio to kroz život i
Upravo to što ti kažeš, ne odgajamo djecu onako kako bi smo trebali. Da. Moraju se djeca upućivati, ej, sinko, pa ovo je djeva. Pa, evo, imam tako i svoju kći, ona je radi u školi, ravnateljica, pa često pita, kakvi je on meni rođak, kakvi je on. Da. Jer djeca ne poznaju se. Da, ne znaju. Evo, da. Odu u školu, ne budu da. Doma i tako. Moja sad unuke, imamo cure već, da, unuke da. I unuk, da. U Varošu imaju od moje zavove djecu. I oni imaju djecu. Da, i oni da. Se ne poznaju. I je sad dečki cure. Pa da, mogu se zaljubiti. Pa da. Pa Bože, dragi. Pa da, desi se, pašta. Moramo o svem voditi računa i... A, to je njima smiješno kad ja njima pominjem na to. Kažem, a šta mi se desi, to unuka moja zove me jedno večer. Kažu, pako, da to nešto pitam, iz kafića zove. Mm-hmm. Evo, taj se zove tako, jer to meni rodi. Mm-hmm. Mama mu je iz Vranovaca kao. Pa dobro je, dobro je. Zato što sam joj pričala, ja pričam njima. Ja njima pričam puno nekada i u svom životu i u mom djetinjstvu i tako. Ja sam sam treba djeca. Sa mamom i u potresu smo bili, u Podvinju smo živjeli, onda smo došli kod dide nazad za vrijeme potresa. Ja sam onda bio na radnoj akciji kad je potres bio, poslije potresa. Nećemo to sad na televiziji. Nemoj javno, nemoj. Šalim se. Pa bili smo gimnazijalci, onda smo morali ići na društveno koristan rad i mi smo se uključili, većina nas se uključila u tu brigadu brodsku. Da. Pa smo išli po tim seljima. Tako sam i upoznao sva sela i na vojnim kamionima smo vozili pisak i šoder. Eto, nama nije bilo u seoskoj djeci to teško raditi, ali ova gospodska iz Broda. Da. Ja sam u to vrijeme onda radila u Ukusu, kad je potres bio u Šlenderaju. Nisam bila ni punoljetna. Mama moja radila i oni me primili i ja radila. Da. Eto, nagradili me, još dobila sad za nagradu. I kakva je to nagrada bila? Pa da, to je fino. Kao, vrijedna. Dobro da se malo vrnemo, to ćeš luk. Luka, evo sad idem, ovaj luk moram ispržiti dok se krompir skuha, pa ću napraviti tempani krompir i prženi luk i to ću sve pomiješati sa kupusom. Dobro, to ću napraviti. Sada ćemo puniti tijesto koje ću umjesiti naknadno. Dobro. To je to. Hoćeš i ti isto misiti? Da, hoću. E, fino, dobro. Da. Obavezno sve. Pa ja uvijek, ja ne kupujem nikada makarone, ja sve začas, neki dan, valjuške. Ne znam, ko je došao žena, kao joj, nemam više rezanaca i kaže ona meni kakve ću kupiti. Kad je ona to stavila, sve piše da su neka talijanska jaja s jajima. Da. Kad ono žuti se voda, plivaju. Ofarbali. Da. Kližu i da, ti šlingeraj, ti to, pa to, ni normalno. I sad neko ne drži do tog šta će. Da, oni moji isto, ja kažem, više tako stoji tamo. Imala si tri put goste i svaki put drugi stojnik i svaki su ti zaprljali i sad peglaš. A dobro, pa. Kaže, moja jedna snaja, pa lijepo je to sve, ali treba to znati održavati. Jest. A to su naši stari znali, a mi to ne znamo. Ja gledam. Ne znamo, još nekako mislim da znamo, ali vi je to. Ja gledam koliko se ona muči, koliko se ona muči kad te šlingeraje, to kad pegla, jel? Pa da. To je, da. Ne može ni svaka pegla, ni... Ne može, da. To je muka. A ja kažem, kad mi se nakupi tih miljeća, tako tih stvari, ja to ne perem u perlici. Da. Ja ljetnu kuhnju i šporet koje naložim i u veš lonci. Okuvljava. E, tako je, da. I kažem, ali onda kćer, pa što doma, šta je te... Ja ne okuvljavam, nego prinašam lonac, znaš. Dobro, tako, da se dotakne uvijek. Se udjeluješ, bar Bože, na neki način. Da. Tako, žena, ja ne znam je li kod vas. Joj, ispekla sam kolače, pa koliko si formi, ona nabraja. A ja onda znam tako sa strane, sluša, pa kaže, a šta sam ja radio? Nisam, nego donesi brašno, donesi drva, donesi, stalno služiš. Ej, prinesi šećera malo,
tako je to, jel, onda se to zaboravi, jel? Dobro. I evo naša domaćica. Priprema brašno. Da. Aj mi reci, od čeg se sve ogrebete, od našu Maricu? Od čeg možemo. Što god stigne. Da, brate, mili. Da, ona je ovako širokog srca, nikad ne bila problem. Pogotovo za pjevačku skupinu. Ja sam, što god treba napraviti ovako, dok se šuti, aj dobro ja ću. Eto, vridna sam. Pa ne to, nego... Snaša. Nego poznaš ti njih sve, jel? Šta kojoj... Moja ti je snašao ga u svatvima, da je bila mlađa, išla ono. Kao, znaš kako su prije svatvi? Po kućama, po dvorištima. Znali su se majstorice. Ne, ona je bila uvijek prva, što kažu, prva kuvarica, uvijek kuvala za velik broj ljudi. I to nikad oni priznanje neko dao. Evo, sad je prilika kad je bila u Babine Grede, jel? Da je dobila nagradu, to je sada stvarno za tolike godine rada. Nešto nakon službeno. Nije to nagrada, pa nije to nagrada. Sakrane, priznanje kako nije. Svatovi, svinjokolje, evo, do duše svinjokolje i kod Bete kuvam ja i kod sinova i tako sve po redu, ali evo dadem truda se. Za njija nije teško. Ali kad odem tako u svatu, onda ne spavam noćima u dan. Sve mislim kako ću, hoću to napraviti dobro. Hoće biti prave pomoći. Hoće biti pomoći, hoće oni meni to, hoće im biti zadovoljni, jel? Trebaš ti to sve proračunati i promisliti. Ja kad se sjetim ti svatova, ko ostane na suđu? Stare bake, da. A kad treba razvući trudlu, onda, de mi ne znamo, to de bake, opet bake. Gdje je najteže ili gdje, ne znam, nezahvalni smo prema sidom svijetu. Ja sam 9 razvlačila štrudlu, eno pečena je. Sinom sam razvukala na brzinu, rekao ide malo. Šteta što nisi ostavila. Htjela sam vas iznenaditi. Ja sinu začas dvije lokše i ajde, kad ste vi ošli, napravim, rekao, ajde malo. I kako ne želite priznanje za to? Ajde sad reci. Pa čuj. Pa mora neko biti stariji od nje i vladat njim. Pa mora... To sa lanca pustite. Moraš pasiti na nje stale. Znam, ja njih znam. Pa šta ću Bože kad volim pjevati? Ja sam... Mene su bake otranile. Zapravo moji na stanu budu, a ja kad je rano proljeće ili jesen, onda babe paze na mene. Bilo 5 baka iz komšiluka. I onda sam ja to pratio, šta one rade, koliko rade i koliko se to cijeni što one rade. I jedan put smo bili na divanu komšilu koja jedna baka je sa štapom išla ovako. I došla je kod sinije, gleda šta se radi. A nju sna, da idi sjedi tamo. Znači, ne, da, sme, idi, babo sjedi pod peći. Zato sam napisao pjesmu i uglazbio Naše bake. Iako dobra pjesma, kažu svi, bila je na Šokačkoj pismi i 3 cure sestre su snimile iz Mikanovaca, prekrasno pjevaju i svi kažu, a kako si pogodio? Kako neću kad vidiš to, jel? Često su mladi nepošteni prema stavu. Ali neće ni da prihvate sad kad im nešto... Neće, da. Ajde, koja bi sad privatila da dođe televizija kod nje? Da. Tako da. Ja sam ne vidim. Moramo se okretat, ali ja kad gledam i taj naš obrazovni sustav, u školi su ukinuli glazbeni, domaćinstvo nema, glazbeni, likovni. Pa koliko imamo djece talentirana? Igru ne znaju puce sašiti. Puce ne znaju sašiti. Ja znam, u 6. razredu imali smo domaćinstvo. Naš su učiteljice... I ženski i muški jednako radili. Uvijek pamti, kaže učiteljica, nažalost, spokojne sad, Lane umrla. Krompir, ako pusti klicu, to se deblje mora oguliti. Da. Tako da, puno smo toga učili. Ženske su učile štrikat, učile vesnika. A gdje sad? Mi se čudimo što nam djeca ne znaju pjeva. U rezervu
za gdje će naučit pjevat? Šperpolo će on imati. Da, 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 da. Ženske. Ručni rad. Ručni rad, pravili da, da, da. Kućice za ptice. Da, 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 da. Sve što mi zaboravio, davno je to bilo. Da. Kad je to bilo? A sad čin je prvi, kad je prvi rođen dan, odmah mobitel, djetetu, da, jel, da, da. Odmah. Tako da. Nismo zadovoljni, a ne možemo ništa ispraviti. Malo, samo da se kropi spavljamo čekati. Dobro je, dobro je. Da je malo, da je malo taj špore koji je vruć. Joj, pa da. Evo, evo, bježi od mene, ja slabo grijem i onda ovdje kod šporeta. Da, da. Miješaj, miješaj. Zagorit će nam luk. Ajde, ti dobro mišaš i... Dobro, evi kako to brzo znam. Pa da. Gori taj špore, dobro sam. Neka mala ranjikica, baš moli, mogu se malo već umjetiti. Ne, to je za luk dobro. U njoj pržim uvijek. Gori, ovo ima puni žege. Punje žege. Ti metla ovo neko. Ajde. Nisam mu se mokla, da. Pa to ćemo kotlje spremati, evo ospiri sad. Da. To ćemo kotlje spremati sve. Da. Kaže, tamo čorba im je svina, pa su probali, a oček ste napravili, jer pa mene stid reći. Zašto te stid? Pa nakon to ona sirotinska, nekada. Jedne godine ste, Beta, bila si ti, ne znam koja je bila, pokojna je, nažalost, vaša bila, kuvala drobac na stanarski susret. Još sam što neseća. To je tetankica Janković. Da. Ali ne znam da je kuvala drobac. Ja mislim da je. Je. Ili pajšlo. Pajšlo. Kod nas je pajšlo, kod nas je droba slabije kula. Niko ne radi drobac kod nas, nego od srce pluća, da. Od toga se pravi, da. A drobac ne kod nas. Uglavnom da znam da je nagrada. Da. Koliko je to godina? Pa priješnja godina, kad su stvarno kirojevi slavili punom parom kod nas, onda se uoči kiroja, dolazili gosti iz drugih sela na konak i onda se na spavanje i onda se taj paš pravio za večeru. Mislim, ni pečenka ni bila baš nekada bi se mogla jesti oba dva dana. Pa spavala se, nije bilo. Nego napravo za večer tog pašla i to je bila večera. Da. Mene to fasciniralo isto. Ja i danas na mojima. Kod vas na Kirbaju, to bude promenada. Koliko naroda dođe i to. Kod nas nije to bilo. Nas, Babogrece. Puno bogatije selo od naših vranjaka. Kod nas se nisu ni pečenke klale. Meni to ne pojmljivo. Pa da. Meni to ne pojmljivo. Ja sam kod vas. Kod vas i za Ustavljivo. Ja sam kod djete. Idemo iz Podvinja. Za Božić, da. Za pečenka bude, da. Kod nas se nešto od svinjetine ili plečka ili... Da. To se peklo. Da, ali tu, koliko je gostiju kod vas dolazilo? Pa malo budu, pa odu, pa... Da, pa to... A domaćica sretna. Puno familije. Sad, na primjer, moja kćer iz Broda, kad dođe, ima u 4 kuće ovdje u kući. Da. Ja ne znam, jel bi slavila kiro, jel ne bi, ja Beta sad pita me juče, jel hoću slaviti. Ili odu kod brata gore na ručak, ili kod onog tamo, ili kod kćeri u Bukovu. Ja onda, ali ja se izvučem sad za to. Ja sam, evo, lanjske godine. Miješaj. Moj prijatelj Mirka pozvao na kiro. Aha. Da, znam. Marković, da. I povedi makar dio svoje pjevačke skupine, nas petorica. Ej, to se izmijenjalo svita kod njega. Pa to je nevjerojatno. I domaćica sretna, zadovoljna, nasmijana. Pa da, moj muž dok je radio u Đuri, to je ti Đurinaca bilo. Bajko, draga, po cijelu noć, neko doba noći, neću kuće da idu i tako. Ali dobro. Preživili smo. Ma eto, da. Sve to ima svoje čari. Je. I prijatelja. E sad, što rekao, jedan moj prijatelj iz Podvinja naša, moje mame još i dok smo same bile, nek donesu kašiku koju sam ja jeo kod nja. Da. Sad se tako gleda. Da. Vrati s ulice, odi, de, pojedi, popi, da. I one stari Grgača, ne znam, iz Vrbe. To je bio, on je bio nešto šumar, neki tehničar štali, pa on se izgubio već u životu i kroz ono odo, kroz selo traži, onda se uđe unutra pa legne, zaspe u kući. Sjeća se kod mog dide, on legne i zaspe. Da. Bio domaći. Kaže, to baš ono što kaže, otvori vrata da svako uđe, jel? Je, to je.
Eto, zato sam zavolio taj svijet i rado do... Vama da se ne pripovida. Kaže, nema, odnosno, mislim, ne znam kako bi bio Božić da nemaš pečenku. Evo, dragi svitu, mi smo došli do kraja. Ova šarena slika pred nama je nešto ludo. A zbog kog je ludo? Zbog naše domaćice i od nje i ove desne i ove lijeve, pa i ove desne. Sve. Dobro, one su makar pripovidale dok smo mi radili, jel tako? I Marica je puno pripovidala dok smo radili, ali mislim da je priča korisna. No, da krenemo od ovog čuda ovdje u ovoj vi kažete žđela. Mi kažemo žđela. Vi kažete? Zdjela. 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 A vi ste predgrađe, da. De nam kaži kako si napravila tu supu. Vi kažete čorba, je? Da. Čorba, da, pa lijepo su moju za friganu supu. To svako zna, malo masti i brašna, ali obavezno masti u takvu supu. Da. Nakon da malo bude punija. Šta od ulja bi bila prozirna. Modo. I eto, metili smo malo kajmaka i prokuvali za Afriku i to je to. Što se ovo zeleni? Pa to malo pešen listat da zavaramo oči. Ne, to je dobro za oči. I zašula te da se bolje vidi. Nekad je izgled bolji nego... Bože mu, za to se maljamo, ja? Da smo ljepši. Da. Znači, to je čorba. To je čorba od krompirove vode. A šta je u njoj... Tarana. A znaš kako kod nas kažu? Trnica. Trnica, da. A mi pravimo taranu. Dobro. E, onda... Od jednog jajca. Ovo se isto smije na nas. A to smo malo onako na brzinu, da ne kažete da niste kod nas jeli mesa, pa smo metili brzo krmenadla i krompira, ko svinjokolje, onako. E, a to mi je zgodno kako si slagala. Pa da. Mi kažemo... Kad legneš ovako na stranu, kako kažete da se to... Da ležiš... Kad si na stranu? Pa po strance. Po strance. A kod nas kažu porebarce. Porebarce, pa to. Tako si i ovi, krmanadle porebarce, a između njih šnjite krompira. Malo krompira, malo da se, nakon da imamo više. Rekla si da je ovaj rozni krompir, a sad se žuti. Rozni, ja bil unutra, vidi kako je sad požutio, stid ga je, valjda. Pa nije požutio, ispekao se i malo, da, dobro. E, a sad kad narod vidi ovu sliku Wood, kaže da su to ovi tarci, ali ne, to su, nisu tarci, nego... Nisu, to su piroge. Piroge. Piroge, da. A reći ti snaša, čije to jele, si ti rekla? Rekla mi je, a de, ponoviš jedan put? Ja sam to, kad sam se udala vamo, onda evo moja komšinica, pokojna je sada, njena mama je bila stara Galcijanka i ona je to pravila kod nje i ona se naučila i ja sam se kraj nje naučila. Da, šta ide? Pa može se puniti s čim hoćete, i mljevenim mesom, i kiselim kupusom, i sirom, i pekmezom, i slatki i slani. Ali ovo sa kupusom je pravo njihovo, oni prave sa kupusom, već kod nas više prave sa sirom. Da. Otačci s pekmezom, ja? Pa eto, otačak sa pekmezom, sir. Pratili ste sve kako se to pravi, jel? Bača je napravila, eto, naša... Marica. Marica je napravila. Rekla sam se digla, to su 5 sati dok ja to testo. Lupala i dobro nakon klagijom da se prvi staju. Pa se digne, pa onda, znaš, presložiš, pa opet izlupaj, pa pusti da se digne, pa onda opet... E, znaš šta... A kak je pekmez, kaj si ovo? Vidim da si... Da, jesi pekla ove godine pekmez? Jesam, ali malo je riđi ispo, ali dobro sad. Dobro. Stegniće se. A ovo? A to sam ja još sinu se trudila, ajde malo da iznenadim, pa malo razvukla, ne kore kupila, nego baš misila, pravo, domaće, eto, malo s jabukama, malo sa sirom, eto, tepce nam naribala jabuka. Kako od nas kažeš trudno? I kod nas, s jabukama i sa sirom. Sa sirom, da. Eto, malo da. U sir si, vidim, metila jaja. I to dva, žuti. Pa ja kažem uvijek bez dva jaja, ništa. Ništa, da. Pa da, dobro. Zbilja, prekrasno, hvala vam lipo što ste još jedan put, kao i ostale šokice, pokazale ono što nam zlata vridi. I
Što ćemo, vola ćemo i mi neka turiste. Domaće je domaće. E, ali vola ćemo i mi neka turiste. Pa ti ideš u Njemačku, mogla s kog dovest, kakvog švabu makar. Pa kaži, imam djevera u Beču, sada kako da gledam tu, vjerojatno ću odmah tamo neke svoje prijatelje. Ili će te zvat da im skuvaš. Dobro. Oni vole za džabe, ja. Da. E, puno vam hvala i trebalo je vremena da se ovo sve napravi. Trebalo je truda, da. Trebalo je i rakijom poslužiti i s kavom i sve. Bez rakije ništa. Ali, najviše je stradala u domaćica. Ma imaš, evo. Imaš, eto. Da i ti jedan put popi. Ne, hvala lipo. Ne, a mene stica samo, neću ni ja. Evo. Ma dobro, ne možeš pjevat ako ne piješ. Pa vi nećete, neću ni ja. Još. Neću ja biti vankar. Probam se zafaljit, nemam kad. Samo oko mene rakija. Sad ja neću, sad vi pijete. Evo sad kaže... Sad ja držu čašu, znam da voliš držat u ruku. O, Bože. Ajde, držat ću samo. Ajde, sretni bili. I ja moram, ajde, živjeli. Ajde, živjeli.